Iako je napolju tričavih 35 stepeni, to nas nije sprečilo da posetimo Obrenovački arboretum, gde se održava likovna kolonija od 10. do 15. avgusta. Tradicionalno druga nedelja avgusta je rezervisana upravo za ovaj događaj u organizaciji gradske opštine Obrenovac. Mi smo posetili umetnike i raspitali se malo o tehnikama kojima se bave i iako su tehnike ono što ih upravo međusobno i razlikuje, ljubav prema umetnosti i sloboda su ono što ih spaja. Jel ometamo možda stvaranje? Tamam posao. Stvaranje su uvek ometa, ali više ometa sam nego okolini. Da. Ima li vrućine kod vas gore? Više je oko njih dole, sutra s njimi premešteni kod drveći. Mada rekli su da je tamo prilično toplo. Da li možete da nam kažete nešto malo više o tehnici koju koristite? Trenutno radim crteže i to u nekoj apstraktnoj formi koja ima opet neku naraciju u suštini. Da li je postala neka tema koju morate da ispratite ove godine, nešto univerzalno što bi ipak malo ograničilo slobodu ili je bilo potpuno slobodna tema? Ne, ograničenja nema ovde nikada i u tom je suština da mi zapravo ovdje suština u interakciji. Svako radi za sebe, ali opet svako i utiče na ostale kolege, zato što jednostavno u istoj smo priči. Po čemu je specifična kolonija? Atmosfera je posebna. Mora za koloniju da postoji nešto što... Prvo, slobodna atmosfera. I ja sad ne znam kako, ali ja sam bio dva ili možda tri puta ovdje. I svaki put je onako vrlo opušteno, prijateljski i nema više tu šta da se priča. Jednostavno, to nam je scenografija. Izvučna instalacija. Recite mi, da li ste lokalac ili dolazite iz nekog drugog mesta, s obzirom da nismo pomenuli da je naša likovna kolonija otvorena za umetnike i stvaralce koji su van područja Obrenovca? Da, ja živim u Atini. Inače sam rodom... Opa, ovo nismo očekivali. Živeo sam prvo u Berlinu. Tamo sam i studirao na likovnoj akademiji u Berlinu. Onda sam se vratio ovde, bio sam 2-3 godine ovde i onda sam prešao u Atin. I sad ovde provodim leto. Dakle, ipak postoji, pored tog silnog znanja koje ste prikupili, pretpostavljam, susretali ste se i sa raznim umetničkim galerijama, muzejima, pošto vam je to prosto profesija, opet postoji taj stepen slobode koji možete da iskusite. Da li postoji možda, da li osjećate da je sve već stvoreno? Da nemate možda dovoljno slobode i dovoljno inspiracije da stvorite nešto novo u ovom današnjem svetu? Pa ne bih onda se, ne onda se prvo ne bih bavio tim ako bih mislio to. To je suština našeg poziva. Onda se rveš s tim, pa onda vidiš na kraju da li zavisi, koliko zavisi od tebe, a koliko zavisi od okruženja. I naravno da najveći problem su naravno ta priča finansijska strana, gde uvek moraš da negde budeš prisutan, da se i namećeš u neku ruku, da bi opstao i da ne bi radio još dodatno, pa sasvim u suštini radimo uglavnom ili u pedagogiji ili nešto slično. Tako da je to jedna strana, ali ako ne odustaneš, nisi odustao, ne može da, možemo da dođemo do kraja, ali kraj se preskoči, pa je onda početak. Reci mi, Natalija, šta vidimo ovde? Pa, ja trenutno radim na jednom diptiku, jel, drugi deo je unutra zbog vetra, poprilično neobozdano leti svuda po arboretumu. Trenutno radim na prikazu poda svoje sobe da se vide neki određeni predmeti koji su nekada bili tu, a koji danas više nisu u istoj prostoriji. Zbog čega ti je to inspiracija?
Pa, moja soba generalno je jedno mesto gde se dešava ovaj, većina mojih radova, odatle izlazi mnogo, mnoge moje ideje izlaze odatle. Jednostavno, četiri zida u koja provodim toliko vremena radeći da se tu jednostavno leži sva ta energija koja se dešava i na mojim slikama. Što se tiče predmeta, u pitanju su predmeti koji označavaju sećanje na neke članove porodice, neki su tu, neki nisu. Ovaj, to je to konkretno, to je što predstavlja ova slika. Da li si inače baviš umetnošću ili si negde drugde pronašla, u nekoj drugoj sferi? Bavim se, studiram na Fakultetu primenjenih umetnosti, konzervaciju i restauraciju slike i umetničkih dela na papiru. Završila sam isto srednju školu za isti smer, ove, tako da to je već neka dugogodišnja strast koja traje. Da li možemo negdje još da vidimo tvoje radove, da li postoje neke izložbe? Pa izlagala sam grupno sa kolonijom, odnosno radovi sa kolonije takođe ove godine u Prijedoru na likovnoj koloniji. Tema je bila pastel, ali nisam još izlagala samostalno, ali volela bih, spremam se, imam ideja u glavi, još se razvija, ali planiram da radim na realizaciji. Koje su to tehnike koje najčešće koristiš? Da li možeš malo da nam objasniš? Pa, ne ograničavam sebe u pogledu tehnika. Najviše volim da radim uljem na platnu i akrilom. A na platnu, akril je reverzibilna tehnika, omogućava mi da ostvarim šta god, koliko god želela. Volim, zaista u posljednje vreme volim da se bavim teksturom, da, mislim, tom dubinom, odnosno debljinom boje opisujem planove i da nekako volim tu dinamiku da postignem na slici koja se dešava, koja može da se desi teksturom. Kolaž isto volim, mada nemam neki preterani broj radova, to je još otprilike samo nešto što je u glavi, ali smatram da bi mi trebalo mnogo vremena da uradim ono što ja zapravo planiram da uradim sa tim. U čemu čar kolonije, osim toga što si celog dana prikrivena bojom i kada završiš ovaj, recimo, uslovno rečeno, radni dan, stvaralački dan, šta ostaje na kraju? Pa, meni čar kolonije je to što uvek imam društvo ovde koje se okuplja svake godine ista atmosfera i ja sam već ovde četvrtu godinu i stvarno iz godine u godinu imam nešto novo da podelim ili se razvijam ja još više, tako i drugi oko mene, i stvarno mislim da svi zajedno možemo lepo da radimo i da rastemo, i to je neki najveći doživljaj svega toga, gledajući kako vreme prolazi i nas sve tim. Šta meni ostaje na kraju dana? Pa, veliki užitak, mislim da mi je dan ispunjen, jer ja bi otprilike sve dala da imam ovako vreme, ovoliko vremena da provodim ceo dan slikajući, ali obaveze su obaveze, tako da, to je to. Ti Savita, reci mi, kako to umetnost stvaraš ovde? Pa, ja se već dugo kroz svoje stvaralaštvo bavim papirom i skulpturama od papira, kolažima, većinom papira, šta on može da mi pruži u svim mogućim medijima, varijantama. Pa sada spremam skulpturu koju ću praviti preko ovoga, što će mi biti kao kalup i osnova za nešto što će posle biti obloženo papirom i naravno bez ove osnove. A da li postoji već unapred određena ideja ili puštaš da te prosto put nanese? Pa, svakako krećemo od neke ideje, ali nekad su i te stvari koje se dese uspod dobrodošle, a nekad baš i nisu, pa sad. Tako, to je nešto s čim se uvek boriš. Da li si promenila možda svoju lokaciju danas nekoliko puta kao i svi ostali? Da, da, zbog vrućine. A van vrućine, da li bi mogla da mi kažeš šta to čini koloniju specifičnom i zbog čega si deo nje? Ja se sećam da si bila, nekoliko puta si držala radionicu origamija, je li tako, u okviru zimskog programa u Sportsko-kulturnom centru. I baviš se prosto time, mislim da je to bilo pre dosta godina. Tako da me zanima samo po čemu je zapravo kolonija specifična, zašto si odabrala da budeš ovdje? Pa,
Pa, verovatno su vam to svi do sad ovde naglasili, zato što je jako lepa atmosfera, zato što je ambijent prelep, zato što nekako je lepo vratiti se na mesto i među ljude koje poznaješ. Eto, to su neki razlozi koji su onako malo i sentimentalni, malo ovaj, inspirišući. Da li inspirišete jedni drugi, u kojoj meri? Pa ja mislim da nam je dobra saradnja negde, ovaj, da pozitivno jedni na drugi utičemo, jer nekako kad se napravi ta lepa atmosfera, onda je svima dobro i svi bolje radi. Sad idemo do jedne umetnice koja se ovde sakrila ispod jedne krošnje, što dalje od ostalih, ali nadam se da će imati par minuta za nas. Zdravo! Zdravo, Marija, Ivana! Novina. Šta si nam ovde naslikala? Moram odmah da te pitam, s obzirom da vidim kakav kolorit koristiš. Fantastično. Hvala. Pa, ovo je jedan prizor koji je inspirisan, da kažem, prizorom sa mora. Ali, naravno, nije samo priča o tom nekom kadru o lepoti sa tog prizora, mora, kamenja i tako dalje, nego negde ima i neku simboliku. Kada gledate to kamenje na plaži, nekako vas podstiče da razmišljate kako je došlo dotle, koliko je proputovalo i tako dalje. I pritom nekako me podsjećaju svaki taj kamenčić koji ima svaki neki svoj karakter, kao i na karaktere ljudi, na ličnosti, kao koliko je lepota, bogatstva, ličnosti. Zbog čega pastelne boje baš? Pa ne znam, nekako mi je za ovu sliku konkretno tako odgovaralo. Ja sam htela da nekako izgleda mirno. Često koristim i neke malo ekspresivnije, jače boje, ali nekako ovaj prizor je trebalo mi nekako da izgleda mirno. Pa da, elemente smirenosti koje donosi more, leto i sve ostalo što je ovaj oko nas. Da. A reci mi, da li si prvi put deo ove likovne kolonije ili si već dolazila? Pa dolazim već godinama i uvek mi je jako lepo ovde, jako prijatna atmosfera i nekako vrlo je specifično, vrlo lepo slikati ovde u prirodi. Nešto drugačije nego u ateljevu. Reci mi, da li još negde možemo da vidimo tvoje radove? Da li postoji neka izložba možda ili još neki projekat? Sad planiram izložbu i sad to vidjet ću, da li ću dobiti naravno neko mesto, ali to ćemo još vidjeti u suštini. Imaš li možda neki cilj dok si ovde? Da li postoji neki cilj koji bi želala da ispuniš? Želim da naslikam 4 slike, 3 slike. Da li postoji nešto tako ili sebi daješ potpuno slobodu? Pa negde sebi dajem slobodu, ali imam želju negde da uradim veći broj slika. Jer nekako želim da iskoristim što više ovo vreme i da ga posvetim samo slikanju. Što je nekako, možda nemam uvek vremena za to i onda kad dođem na koloniju imam vremena samo da mislim o tom. Osjećaš li vrućinu ovde ispod ovog drveta? A prilično, ja moram da priznam. Ali da. Ipak si žrtvovala to i negde taj osjećaj ispratila kako bi stvorila jedno malo veliko remek delo, ja bih rekla. Želim ti svu sreću u daljem stvaralaštvu. Hvala. Da li možeš da nam objasniš šta vidimo na ovom radu, pošto je, mislim da može da se tumači na razne načine, baš sam komentarisala koliko si talentovan i da je ovako zaista i da se potrudim u 3 života ne bih uspela zaista. Pa već ono više godina učestvujem na koloniji, onda uvek gledam da se nešto inspirišem ovde okruženjem, bilo u početku nekih pejzaža, pa sam prešao na ovako neke moje motive. Tako da što se tiče konkretno ovog grada, prosto mi je to titranje lišća, svetlost, bila neka inspiracija, podsjetilo me malo na Krlja Štribe i onda sam se tako poigrao sa nekim simbolima, motivima i u suštini je to. Da li postoji možda inspiracija za nove radove slične ovom, pa da prosto bude neka serija? Pa malo, ali za sada imam ono vremena i mogućnosti da uradim ovaj, pa sada, kažem, dolazit ću Bože zdravlja i nadalje, pa ću raditi. Što je to što čini koloniju specifičnom zapravo? Da li su to uslovi ili zapravo ljudi koje si upoznao ovde? Pa jedno i drugo.
Dobro, mi smo ovde uglavnom lokalni, znamo se, lepo se družimo i uvek je zadovoljstvo provesti ovako jedno intenzivnije druženje sa svima, a okruženje je stvarno inspirativno, tako da, kao što sam rekao, ja stvarno uvek gledam nešto da pronađem, a uvek i mogu da nađem, jer je zaista jako lako. Da li negde još možemo vidjeti tvoje radove izložene, da li postoji neka najava koju bi eto mogao da nam daš? Pa trenutno ne, nisam toliko slikarski profilisan, nego više sam u nekom dizajnu, tako digitalno, pa trenutno se ne bavim. Kolega, dakle kolega, to je to. Odlično. Hvala ti puno na vremenu i želim ti još barem ovako dobrih radova, ali mislim da ćeš biti još bolji. Hvala lepo. Dakle, mi imamo sada ekskluzivu, pre sat vremena je dogovoreno da ćemo imati ovde i muzički program u sredu i četvrtak. Jes, dakle, da, to se planira. Dakle, to je neka svečana ceremonija zatvaranja, hajde da kažemo. Da, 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 jes, to se planira. Vidjet ćemo tačno da li će možda biti još neki dan malo ranije, što će biti malo više spontano, da kažem. Dok će to sreda četak, voto četak, može biti malo više isplanirano sa nekim programom i što će trajati malo duže. A možda bude nešto malo i ranije, ko zna, utorak u sredu, gde će moći da budu mali fluidni program i tako. Ovo je sve još u planu, naravno, mislim se, sad smo bukvalno pričali s organizatorima, meni baš drago što su bili svi svi su bili, kako se zove, prilično spremni da nas ugoste, mene i Đole. Đole Radunović, to je drugar gitarista koji je zapravo profesionalni muzičar i on će, mislim, popuniti veliku većinu programa. A pošto se nalazimo u arboretumu, negde u duhu prirode, da li će ovo biti stage ili će zapravo postojati neki... Pa ja mislim da ovo je sve više daleko, ovo sam ja došao ovde, malo mi je bilo prijatno, pogotovo ujutro kad smo došli, bilo malo manje sunca. I lepo drvo, baš mislim da će stage, da kažem, da će biti možda malo tamo bliže, da se ipak malo muzika jače čuje, da ne moramo toliko sad utreštimo sa muzikom, svakako neće biti nešto ekstremno, bit će ova akustična gitara i još jedna i možda malo neke eksperimentisanje u programu, da možda se malo modulira zvuk, to ćemo da vidimo, ali to je opet i do drugara više nego do mene. I ono što bih ja bi voleo, da napravimo da bude još interaktivnije, da nekako možda zainteresujemo još neke ljude i za muziku i za tako neki improvizacioni nastup. Tako da ćemo omogućiti da možda neko svira ovo. Volio bih da napravimo nešto da drugi ljudi mogu da se uključe i da zajedno s nama improvizuju. Reci mi, kakva će muzika biti žanrovski? Da li imate već negde osmišljen program kao ideju makar, s obzirom da su ovo sveže informacije? Pa, to je onaj kao jam klasičan, znači to prosto počne od neke uvodne teme koje, ajde, mogla bi da se definiše možda kao neki rock ili funk ili jazz, nešto prilike tu. Ali će biti akustika, bit će ovako i dosta ambientalno, dosta blaga muzika koja je ovako za ovaj ambijent, nema potrebe da ovde da unosimo neku distorziju ili neke jake ritmove ili neke baseve, to ovde nije baš potrebno. Možda za neku baš uveču žurku, ako ovako zainteresovani ljudi. Ali da, ovako će to biti neka ovako ambientalna, akustična, ovako rock, neka svirkica. Možda vaše note budu zapravo i doprinjele inspiraciji ostalih stvaraoca. 20 veličanstvenih imamo ove godine. Da, to je neka ideja. Baš mi hvala da postoji neka vrsta interakcije gdje možda i mi ono što vidimo da oni slikaju negde nas inspiriše da nešto radimo i obrnuto ovo je nešto što mi radimo da možda inspiriše nekoga odliku nekog umetnika i da možda, ne, naravno ne sve, ali da nešto što čuju unesu u svoj rad. Da. Možda nastane neka nova pesma, ko zna? Pa da, to je svako, to je pojent improvizacije, da je uvek drugačije, da je uvek nešto novo, zato bi bilo dobro da možda i snimimo nekako, da ne bismo to zaboravili kasnije, jer se dosta, od svih tih stvari koje se improvizuje, dosta možda se zaboravi. Želim vam uspešan performans i jako se radujem, bit ćemo i mi tu. Pa, nisam pitala kako da najavim, ali mislim da je dovoljno reći samo ime i prezime, a to je Ivana Gavrić koja je danas i ostalih dana zadužena za sve što se tiče organizacije, pa tako i stvaralaštva u likovnoj koloni. Da li možete da nam kažete, Ivana, kako teče proces stvaranja kod mladih umetnika i zašto je ove godine baš tih 20 veličanstvenih odabrano da bude deo ovoga?
Naša kolonija je nekako planirana da bude mala, šćućurena i da to budu obrenovački mladi slikari, ali iz godine u godinu se taj broj ljudi širi, što mi je jako drago, jer znači da dosta ljudi se odlučuje na studiranje umetnosti, što je prva i najvažnija stvar, a druga da prepoznaju ovu koloniju kao nešto interesantno, gde će oni da stvaraju, živaju, da se druže, da prave zajedničke projekte i niko ih nije birao, eto, oni su se sami javljali, ja imam obavezu da neki određen broj ljudi pozovem koje jako dobro znam i znam šta rade, ali to se na kraju uvek proširi i ove godine imamo 20 učesnika, pored mladih umetnika imamo naše profesore koji rade i u osnovnim i u srednjim školama, na fakultetima, tako da ove godine nam je mentor Desimir Denić, koji je juče posetio umetnike i sutra će ponovo da svrati i da radi sa njima. Ta neka saradnja sa starijim umetnicima i profesorima jako znači mladim slikarima. To se vidi i u poštovanju prema njemu, a ujedno i u tome kako se stvara taj neposredni odnos, da je neko bio profesor ili je spremao te ljude za akademiju, a onda se razvija potpuno jedna bliskost koja nije do tada postojala. Šapnula mi ptičica da ste imali neki prečutni dogovor da ove godine jedna od tema bude slikanje ugroženih vrsta. Kako teče taj proces i da li ste zadovoljni napretkom zapravo polaznika ove likovne kolonije? Mi smo u Arboretumu i ne bismo bili fair da se malo ne bavimo i prirodom i vrstama koje se nalaze u našoj sredini, a ujedno i ugroženim biljnim i životinskim vrstama. Naš simbolični poklon i Obrenovčanima i šire jeste u stvari prikaz nekih ugroženih vrsta. Dobro, recite nam, koje su to tehnike koje su ove godine zastupljene i da li se to možda razlikuje u odnosu na prethodne godine, s obzirom da je ovo osmi put da se upravo na istom mjestu održava likovna kolonija? Naši umetnici su jako skromni i ne traže ništa previše osim onih nekih standardnih boja i uslova koje im pružimo. To su ulja za ulje na platnu, akrili, akvareli, za crtanje određeni rapitografi drvene olovke i ono što uvek moramo da pripremimo, to su vodene boje i tempere za naše mališane. Jutro smo imali goste od ranog jutra, bilo je živo, bučno i burno, nekih 2 sata, ali su deca vesela, umazana, otišla na spavanje u podne i to je nama isto tako čar i nam bude drago da ih vidimo ovde. Pošto ste pomenuli mališane, onda kako bismo mogli da zaokružimo uzrast koji prosto je dobrodošao ovde, što se tiče mališana, na primer? Koje su to starosne dobi? Nema starosti i dobi. Danas smo imali mališana od godinu dana i od 9 meseci koji su svoje stopala i šake ostavljali na papiru, tako da ničeg lepšeg nema. Onda ćete imati, pretpostavljam, jako bogato izložbu radova na kraju ovoga. Tako je, morat ćemo da se odelimo u stvari u dve izložbe, jedna koja će predstavljati naše akademske slikare, a nadam se za dečiju nedelju da ćemo izložiti radove koje su radili mališani tokom likovne kolonije. Predivno, hvala vam puno na razgovor. Poseta Arboretumu je završena i obavili smo razgovor sa umetnicima međuvremenu i saznali jednu ekskluzivnu informaciju. Kao svečana ceremonija zatvaranja imaćemo i muzički program u sredu i četvrtak, tako da pozivamo sve Obrenovčane, od najmlađih do najstarijih, da nam se pridruže ovde i uživaju uz zvuke akustične gitare i po neku pesmu. Imaćete mogućnosti da se oprobate u izvođenju takođe, tako da vas pozivamo da provedete kvalitetno vreme na otvorenom i poslednje, najtoplije dane ove godine.